se kreće da se... Evo, ja vidim, moja kamera radi, Gorane. Dobro, radi, vidimo te, čujemo te, Mirjana, odlično, za jedno 5-6 minuta dok se još malo prikupe ljudi i onda krećemo. A da li je naš, ovaj Aleksinčanin, ovo ja se uključio? Koji? Onaj što sam ja imala želju da odemo kod njega. Ne, on se ne pojavljuje ovde, nema ni Viber, nije na Viber grupi. Skoro vidio sam jednog čoveka, reče da mu je supruga preminula i da totalno se razočarao u sve, sam je, i onda ne znam u kakvoj situaciji. Raspitaj se, kaži Rodnovojaši, mogu da uvek odvoje dan da mu pomognu ako mu treba pomoć. Ma to znam, ali ne znam da će onda prihvati, on je već čovjek baš prilično mator, pa ne znam. Možda je čovjek nemoćan, pa možda je zdravstveno... Zoki, znaš ti o kome ona priča, onaj dedica što si mu prodavao matice na Aleksinačkom rodniku? Aha. Ili je jedno vreme na forumu? Aha. E, to on je imao dosta rodnih voja i nešto to radio, ali reče skoro da mu preminula žena, još neka, imao je neku prodavnicu tu u dvorištu, pa se to zapalilo i bio požar, totalno se, bio neki njegov kolega pa mi priča, bio za vosak i reče da se razočarao totalno. Dobre, šta ćeš? Šta ja mogu? Ne mogu ništa. To je što je. Vidio nekako da si grada priključio, ali ne znam da li je tu još. Grada? Aha, jasno. Nemoj ovaj, obeliš. Grado, pozdrav i tebi, Grado. Tu sam, Gorane, pozdrav svima. Da vidimo brkovi koliko su porasli. A porasle, ne možeš to kamera da snimi. Snimi. Zumiraj beko, ne treba sad. Ćao. Vidite, ovdje laži u kraju. Evo ga. Pa, ako ćao, pozdrav. Ćao, Miro. Pozdrav Marije za vas. I mi pozdravljamo Mariju. Marija. Pozdrav, Marija. Mariju, moraš da uključiš sa pčelarima da vidi kakva je to inspiracija za umetnost. Onda mora da se da ovako rasklanja koliko će inspiracije da ima. Slabo me kaži. Naravno. Evo ga još jedan naš kolega u Makedonija. Kako oni mene vidu? A, bravo, ko je taj? Kako je vi vidite? Čekaj. Bravo! Da si, bre! Tako, dobro. Pozdrav od Severne Makedonija! Ko bi bio iz Makedonije nego Blagoje? Kade si ti kad forum ne radi? Pitam ga ja, kada si kad forum ne radi? A on kaže, fali mi jedan dan i već mi se ne fali. Fali forum. Ima nas već 20-ak, pa bih vas ja zamolio da isključite svi mikrofone, kamere mogu i ne mora. A dobrodošlicu želim našem večerašnjem predavaču, Saši Tatomiru iz Novog Miloševa, koji radi sa 500 RV Košnica. On će nam večeras preneti neka svoja zapažanja i iskustva tokom svih ovih godina. Pitanja možete pisati u četu i kasnije, posle predavanja, slobodno ko želi može da uključi mikrofon i da pita šta god ga interesuje vezano za pčelarstvo. Vremenski nismo ograničeni, znači možemo koliko god imamo interesovanja, toliko. Pozdrav svim pčelarima koji su se priključili, slali smo i bare, evo tu je Dragana koja je redovna, hvala je još jednom Dragana, svaka čast. Svim ostalima, dole i Niša, s juga Srbije, Makedoncu, Blagoju Danilovskom i svima vama još jednom dobroveče, dobrodošli i Sale, izvoli. Dobroveče, dragi moji koleginice i kolege. Drago mi je što sam sa vama ovako sada. Nadam se da se dobro čujemo i vidimo, je li tako? Da, odlično. Inače, da se predstavim kako se zove, ja sam Saša Tatomirov, pčelar iz Novog Miloševa u Banatu.
Znači, između Kikinde i Novog Bečeja. Ovo su neki moji kontakt podaci, pa ako ko neko želi nešto da pita, možete me na ovaj telefon pozvati ili pisati. Ja ću odgovoriti koliko mogu. Inače, ja radim sa košnicom Rodna Voja, kao što reče Goran. Trenutno imam negde oko 500 društava i sve su u RV košnicama. Nažalost, danas na današnju temu nismo baš prilagodili čisto, znači apsolutno, znači pričanju o rodnoj voji, znači nećemo pričati o tehnici, nažalost, ali može nešto ko interesuje nešto da pita. Nego ćemo pričati znači o jednoj temi koja smatram da je da mi je najbitnija, a to je pravilno zazimljavanje. Inače, šta mi radimo? Proizvodnja matica, trenutno prošle godine i ove neće biti u prvom planu, znači bit će apsolutno na nekom drugom, trećem mestu, nešto malo rojeva, paketni rojeva i najviše, znači idemo na med. Ali ne može se samo ići na med, tako da idemo još i na neke druge stvari. U budućnosti, ali i probleme koje smo imali, ne mi, nego svi jednostavno sa prošlom godinom, sa ovom epidemijom koja nas je zadesila, nas je onemogućila da radimo ono što smo mislili, a to je neke druge stvari što se tiče apiterapije, najviše znači, ali kako je, kako je. Ove godine, znači, sve vrste medova idemo, a onda, pored toga, znači, na matice i na rojeve. Naša večerašnja tema, kao što ste videli, je pravilno zazimljavanje, odlično izimljavanje. Ili pravilno zazimljavanje, ja volim da kažem to, puna košnica pčela u proleće. Imamo probleme, znači, na koje ne možemo da utičemo. Recimo, ja ovde u Banatu imam vrlo malo polena u avgustu mesecu, a još manje imamo početnu proleću. Znači, jako loš proletni razvoj imamo. Zašto? Zato što imamo često, znači svake godine skoro ne možemo da izbrinemo košavu, znači 7 do 10 dana na svake godine pogodi košava, pčele tada ne mogu da izleću i stagnacija je u razvoju društava velika. Druga stvar, znači imamo malo, znači imamo jednoličnu, znači jednoličnu biljne kulture, znači nema više onog livada, nema više pašnjaka i tako dalje, sve je to uzorano, sve je to posejano i jako malo imamo polena u prirodi. Tako da nam se pčele generalno vrlo sporo i slabo razvijaju i jednostavno ako se ne uradi nešto drastično, znači neće biti, sve će lošije i lošije biti, koliko se meni čini. Tako da znači, ako pored toga što nemamo polena, znači mi imamo neke stvari koje je u avgustu mesecu, znači možemo da utičemo, da uradimo, znači da bi to bilo kako treba. Ja ću sad početi da pričam o, znači, o šta je mi, ja radim, znači šta se recimo radi od avgusta meseca pa nadalje, znači i ako to uradimo možemo da očekujemo korektne rezultate u sledećoj godini. U avgustu mesecu je tako, uveliko, znači imamo zimske pčele. Znači, oni počeju da se rađaju, neki kažu krajem juna, ali sigurno i u julu, pa nadalje u avgustu. Sve pčele koje se rađaju u avgustu su zimske pčele i koje žive od 6 pa na više meseci. Ako tada ne uradimo ono što treba, mi ćemo imati jako velike probleme, znači, i to će nam ostaviti posledice na jačinu društava ili ćemo ih čak izgubiti. Šta ja podrazumevam pod pravilnim zazimljavanjem? Na prvom mestu, apsolutno borba protiv roje. Kasnije ćemo o njoj mnogo više. Stimulativna prihrana i rad na košnici. Znači, to ćemo isto, o svakoj ovoj temi ćemo podrobnije pričati. Znači, ove tri stvari, zajedno ako se uradu, mogu, odnosno daju dobar rezultat. Naravno, rekao sam, znači, ne možemo tako lako, zapravo ne možemo da utičemo ništa na polensku pašu, kakav će biti, ali ako i ima u principu svake godine koliko toliko polena ima i mi možemo onda da stvorimo dobre preduslove ako ove tri stvari uradimo. Sigurno da je apsolutno najveći neprijatelj pčela vrlo. Ona je ove godine odnala jako, jako velike, znači zbog nje smo imali jako velike gubitke, ali znači kako se zove, možemo da se borimo protiv toga. Ja radim kako sa košnicom na voje. Košnica je od momenta
kada treba da krene na pašu, 7 do 10 dana ranije, ograničena matičnom rešetkom. Matična rešetka znači se stavlja na prvi nastav. Inače, da kažem, kočnica je, RV je oprilike za trećinu, približno za trećinu, znači manja od LR kočnice, dimenzije 414 puta 414, kvadratna znači, svaki nastavak je isti. Klasična nastavljača je tako kao LR, kao Fararka, to su znači sličnosti, i visina 200 mm, znači apsolutno 200 mm, nema varijacija kao recimo kod Farara, znači nego isključivo 200 mm, 20 cm. 7 do 10 na pet pašu, kao što sam rekao, mi ograničujemo tu košnicu na jedan nastavak i tada matica, naravno, tako ode, ide dole, otvoreno leglo i za 2 do 4 satne osnove. Sve zavisi od toga, znači zavisi od mnogo stvari, ali tako koliko imam otvoreno leglo, kakva je paša, koliko je jako društvo i tako dalje, kakve su tendencije da budu, kako mislimo da će biti, ili tako dalje, kasnije i tako dalje, i tako dalje. Znači, jedan nastavak, moje iskustvo pokazuje da je malo. Da je malo za rodnu voju, znači, i ako ograničimo na jedan nastavak, jedino što moramo da radimo kasnije, to je prevešavanje. Dizanje tog legla gore, jer ako to ne radimo, dolazi nam do blokade. Dolazi nam do blokade podišta i jednostavno, ili je blokada sa polenom, ako je polenska paša, ako je ta paša koja dolazi bogata, ili je blokada sa medom, najčešće neki od tih ramova koji su gde su, na koje mesta se ubacuju satne osnove, su bude med, ne leglo, ili čak dešava se, što je najčešće, da bude i svi 10 ramova legla. Ali, 10 ramova legla je dobro, znate, ali nikada to neće biti ramovi koji su zaleženi tako lako, znači od gore do, od satološe do donje ivice, nego će tu biti i medni kapa, bit će nešto i polona i tako dalje, svega i svačega će biti. I pokazalo se, znači, ako se tu ne bi vršilo prevešavanje, s jednim nastavkom mi ćemo svakom slučaju gubiti od 100, od 10 ramova, mi ćemo doći do 8, 6 i tako dalje. Znači, konstantno će da nam pada količina, znači, slobodnih ćelija. Znači, leglo, a imat ćemo u tim znači, ćelijama ili med, ili ćemo imati pergu i tako dalje, a to nama nije potrebno u podištu. Jer nam je podište relativno malo. Ako radimo sa dva nastavka, naprimjer, digresiju. Mnogi su rekli zašto se ne radi sa dva nastavka rodna voja, da ne bude ograničena. Nije dobro. Automatski, znači, ako nam je košta ograničena dva nastavka, automatski imamo četvrti nastavak za medište. Znači, imamo dva nastavka i medište. Znači, moramo da dignemo košta na četiri nastavka. To je skoro, ja bih rekao, jako teško. Da ne kažem, nemoguće seliti. Četiri nastavka, možemo da selimo jedan red, ali pošto ja selim, znači, kočnicu na kočnicu, dve kočnice, znači, sa po tri nastavka, imamo, znači, jako bi to bilo visoko i faktički apsolutno nemoguće seliti. To nam je, znači, jedna stvar. Druga stvar, znači, ako je paša dobra, mi treba da idemo i još jedan nastavak, znači, tri nastavka u medištu, to je već do pet nastavaka, to je, znači, apsolutno to je, nije dobro i ne može. Druga stvar, znači, koja je još bitnija, šta dobijemo sa dva nastavka, ako je plodište, dobijamo to da jednostavno imamo mnogo tu, znači, po znacima navoda, mogućnosti za leglo, ali, realno imamo nekih maksimum 15 do 16 ramova legla i konstantno opet dobijamo to da se u tom velikom, sad da kažem, plodištu dobija puno, puno meda, dobija puno perge, tako dalje, što bi rekli ono kao DB, da tako, duboki nastavak, ali meni se to nije svidelo. Matica naravno ide i gore i dole i ona to zaleže, ali praksa je pokazala da to nije dobro i jednostavno da mi tu dobijamo realno. Ako kažemo da iz jednog nastavka možemo dobiti teoretski 10 ramova legla, mi ovde u praksi sa dva nastavka dobijamo nekih maksimum 13 ramova legla, a realno dobijamo nekih 12 ramova legla i opet kažem, dolazi do blokade ako se to konstantno, ako se to drži dugo, a šta znači dugo, znači od bagrema pa do kraja suncokreta, to je paše, to je znači nekih 3-3,5 meseca, nije se pokazalo da je to dobro. Nije se pokazalo dobro, u tom plodištu znači jako mnogo je pohranjeno meda, znači
i tako dalje. Znači sve ono što po meni u podištu ne treba da bude. Naravno pčele mora da imaju i njima tako dalje, ali ja kad ograničim košnicu, u principu taj med, kasnije što one donesu, pri kraju sunskrata, to je paše se ne dira. I tada to ostaje njima. Što će biti, a na kraju krajeva ne dira se iz medište, jednostavno kad se pregleda medište, kod vrcanje i tako dalje, sve ono što nije, da kaže, potpuno zatvoreno, što nije puno, nastavak se ne vrca i to ostaje njima. Naravno, oni imaju, kada je jedan nastavak, kod kraju imaju velike mede, kape relativno velike, ali tako, znači imaju oni mede za sebe, koji im ostaje, naravno mi dodajemo, vidjet ćete koliko obilnu zimsku prihranu, tako zvano. Znači, ovo sam napravio jednu digresiju, nije tema večerašnja, znači kako se radi sa RV, nego jedan sam se hteo da kažem, da bi zbog kolegine Sibirine koja je tu, da kažem, znači sa jedan nastavak se trenutno pokazao da je mnogo, mnogo lakše raditi. Moramo da radimo prevešavanje, ako se radi prevešavanje, idealno bi bilo nekih 14 dana do 17, to se pokazalo nekako u zadnjim godinama dobro. Prošle godine smo opet kasnili, nažalost, zbog svih ovih uslova što smo imali, odnosno ne uslova, i pčele su bile na bagremu, daleko odavde i tako dalje, znači kasnili smo sa, probijali smo te rokove idealne, ali bilo je korektno. Znači na bagremu od 128 košnica koje su bile, dve košnice, znači su se izrojile, znači dva roja odavde. To je za mene odlično. Jelo kakva je godina bila loša, prosek je bio 7 kg izvrcanog bagremovog meta po košici. Vaga je pokazala 12 kg dok se to sredilo i tako dalje, dok su zatvorili med, izventilirali i tako dalje, znači pojele i tako dalje, svega i svačega, izvrcanog meda je bilo 7 kg, moglo je bolje, moglo je gore, obzirom da je bagrem izmrzao tamo gde sam ja bio, ovo je zadovoljavajuće. Moglo je, naravno, bolje, a moglo i gore. Matice su dobro radile svoj posao i tako dalje. Znači, sad se vraćam na ono kako radimo, znači, košnica je kod mene ograničena od momenta, rekao sam, ako idemo na bagrem, ne dira se rešetka do početka septembra, znači, sad pričamo, znači, o ome, i jednom u avgustu mesecu na mesta 4-7 ubacujemo dva lepa rama saća. Ne, satne osnove, naravno, tako slučajno, kraj godine, ali zašto ubacujemo crno rama saća? U principu ubacujemo ako imamo vremena. Prošle godine smo na jednom delu pčelinjaka ubacili, na jednom delu nismo, mi smo se, kaže, konstantno smo kasnili. Ali, zašto? Znači, da bi postakao količinu leka. Naravno, dodajemo stimulativnu prihranu i dalje, i dalje, i dalje, i dalje. Šta znači? Znači, svaki dan 2,5 do 3 decilitra na dan. Kako to postižemo? Pa naravno da ne možemo postići to jednostavno svaki dan tako što ćemo sipati 500 košnica sipati svaki dan, nego jednostavno to radimo sa kesama i tako dalje, i to ćemo malo kasnije reći. Znači, kada pčele imaju, je li tako, kada društvo, kada matica ostaje da ima svaki dan dotok hrane, ona onda je tako zaleže. Ako iz prirode ima, a obično se desi, generalno se desi da ima koliko toliko polena, od prošle godine ga je bilo i više, na nekom delu zaista je bilo lepo, na nekom i nije baš bilo sjajno, ali u principu je bilo korektno, mi onda nemamo problema da uđemo u septembar mesec sa jednom zadovoljavajućom količinom legla. Prosečno prošle godine je to bilo nekih 7 prilike ramova legla, znači što otvorenog, što zatvorenog legla u prvoj dekadi septembra meseca. Znači, suština je znači da se generalno kažem na 4-7 ubacuje od momenta kad se ograniči, prvo prevešavanje koje se znači uradi negde, znači u bagremu ili posle bagrema, pa konstantno, znači ako je ograničeno. Ako idemo na sunskret, tada se ograničava, znači, pred početak sunskreta i to je to. Znači, pričamo sad, znači, o onoj jednoj stavci, to je dodavanje hrane. Najgora stvar po meni je tako da nam društvo ugine od glatine. I tu se zavisi kako ćemo raditi. Ja sam ranije, dok sam imao manji broj košnica, pre 10 godina, pa onda se u principu svaka košnica dobijala od 3 do 10 kg. Pogledamo koliko, kako je stanje u sva tri nastavka, ja generalno zimujem sa svim društvima na tri nastavka, jer bolje se pokazalo zimovanje na dva, ali nemamo gde da čuvamo te sine nastavke saće. I onda jednostavno, da bi bili sigurni, naravno da ne uće molac i tako dalje, društva zimuju na tri nastavka, ali razvoj društva je apsolutno bolji na dva nastavka. To je se pokazalo, ali kažem, društva su sada trenutno, skoro 90% društva je na tri nastavka.
mora se dati zimska prihrana i tu ne sme da se i ne smemo da se igramo da nam društva pored znači imamo problema velikih na koje možemo da utičemo koliko toliko, ali zaista možemo 100% uticati na količinu hrane koja treba društvima. Košnici je rodna voja apsolutno dovoljna za zimovanje 17-17 kg, možda i manje, nebitno, ali recimo da kažem ono teoretski pun nastava gornji i malo nešto u donjem nastavku i tako dalje, apsolutno dovoljno. Odnosno dovoljan je i gornji nastavak da je pun meda. U plodištu ono što je bilo meda naravno apsolutno se ne dira. U medištima se često desi kao što je prošle godine bilo da nekom drugom suncokretu i tako dalje na posebnom ili tako suncokretu koji je posle pšenice, ječma i tako dalje, znači to se nije vrcalo, to je ostalo njima, tako da je stanje bilo jako šareno. Neke košnice su imale i 10 kg suncokretog meda, a neki nisu imale, pa neki su imali znači u plodištu možda par kilograma. Društva su dobila 5 do 10 kg znači hrane dobili. Generalno, ja kažem, mi dajemo nekih 10 kg hrane, 10 kg šećera, invertno, ajde da kažemo 10 kg šećera, nebitno ko je, kako ga radimo, suština je znači da svako društvo dobija dovoljno količinu hrane da bezbedno i onako da kažem, zimuje u nekom, da kažem, ako možemo to tako reći, u blagostanju. Radim sa kesama, znači, kese su debljine 100 mikrona. Dimenzija kesa je 360 puta 360 mm. Od mog jednog prijatelja, ja sam ovo, da kažem, video kako on radi, bukvalno to prekopirao, nisam ništa veliko izmislio, što se tiče ovoga, i ako hoćemo da radimo stimulativnu prihranu, tada bušimo, recimo, 3 rupe. 2 do 3 rupe, sve zavisi koliko je jako društvo. Ako je društvo jako, ono će povući recimo 3 decilitra na dan do 3,5, ako je srednje društvo ili da kažem malo slabije, ono će povući neki 2,5 decilitra. Širina, odnosno prešnjik rupe je fi 5 do 6 mm. Pčele za 24 sata, znači mogu da povuku među 2,5 i 3. Ne mogu da, kako se zove, povuku više od toga. Znači to je nešto sa malo tehnički neki problema imamo. Samo moment, znači nešto se pojavilo. I znači ako da rečimo želimo stimulativnu prihranu, tada znači dajemo bušimo neke tri rupe. Kada dođe vreme za obilnu zimsku prihranu, tada naravno ne bušimo 3 rupe, nego jednostavno bušimo 30 rupa, tako da kažem, i odnosno napravimo nešto drugo, vidjet ćemo kasnije neki jedan takozvani trougao, tada pčele mogu da puku za jedan dan, bukvalno koliko je društvo jako, toliko povuče sirupa, matane za jedan dan povuku taj sirup. Suština, znači ovo što radimo, znači sada recimo u avgustu, ovo isto se je potpuno primenjivo i radimo u proleće, od znači kad vreme dopusti cvetanja dženarike, pa nadalje, do 10-15 dana pred bagrem, isti sistem rada je potpuno. Kese moraju da budu debljine 100 mikrona, slabija kesa, ako je od 100 mikrona, puca. Znači, i ne može da se stavi, odnosno nije poželjno da se stavi, ako se znači, stavi, to je problem. Od ovih kesa, 100 kesa, nama nekada procuri jedna kesa. Znači, zaista skoro zanemarljivo. Šta sada radimo, kako se, šta radimo u septembru? Ovo je, znači, faktički ona druga stavka, kako smo pričali, a to je rad, šta radimo sa košnicom, znači u košnici. Skidamo matično nešetno. Znači, košnica je bukvalno neka ograničena od kraja, znači, aprila, pa do ovog da, znači septembra, a neke koje se ograniče u pred suncokret, znači kraja juna, 15. juni, do ovog mjeseca. Skidamo matičnu rešetku. Matična rešetka znači kada stoji i sami dobijamo, znači dobijamo da imamo jednu lepu medokapu, dobijamo dosta perge i legla, se zavisi od društva kako je. I, odnosno, da kažem, ajde genetike mace, kako će mace da zaleže, ali u principu, malo te ne, kako neki
Pčelari kažu, matre, društvo se ako je kako treba, ako je majca dobra, samo za zimi. Dobijem u sredini, znači, centralne ramove od recimo 3. do 8. leglo, do legla, pergo i po krajima meta. Suština, znači, mi to treba da provodimo, da li je to tako. U donji nastavak, znači koji nam je podište, presortiramo leglo, pogledamo koliko ima legla, prebrojimo te ramove i od, u sredini znači stavljamo da su nam što crnji ramovi, tamniji ramovi sa leglom, do njih idu svetli sveti i tako dalje. Što više leglo, tim bolje. Ja se time vodim, znači ne gledam koliko ima meda i koliko ima perke. Perga je naravno bitan i tako dalje, ali med mi nije bitan, zato što ja dodajem količinu hrane koja smatram da treba košnici. I znači leglo, perga, med. Mislim, ovo nije ništa novo, niti svako manje više se, tako se zazimljava. Tu nema ništa posebno. Suština je znači da ovo plodište koje je bilo sada dole na podnjači, na prvom nastavku, dižemo gore na treći nastavak i to je to. Ispod, ako ima neka količina meda, stavljamo da bude to srednji nastavak, drugi, i u prvi nastavak ide prazno, ramovi sa praznim sačima. To je to. Znači, to je ono što radimo negde početkom septembra. Ove godine, pardon, ajde kažem, prošle godine smo to uradili od negde 1. septembra do 10. septembra sam radio i ja sam sa pomoćnicima sam zazimio svih, sva ta moja društva. Kada, znači, uradimo, da kažem, manuelni rad na košnici, idemo dalje sa prihranom. Prihranu vršimo odmah kako završimo, znači, rad na takozvani, što ja kažem, na košnici. Znači, to je negde od između 10. i 20. septembra. Poželjno, ja volim da to bude, znači, 10. do 15. septembra, ali ove godine smo, kažem, prošle godine smo kasnili i tako da, dali smo kada smo stigli. Zimsku prihranu, generalno kažem, idemo sa 10 kg šećera. 10 kg šećera, neka društva koja su bila sa, da kažem, imale 10 kg meda, dobila su nešto manje, dobila su 5 kg. Odnosno, suština je, u jednoj kesi ima 5 kg šećera, društvo dobijaju, da kažem, dve kese, eventualno, kažem, jednu kesu, ako su zaista puna sa medom, i to je onda što je njima apsolutno dovoljno za zimovanje. Ako ima nešto malo meda, pokazalo se da sa 10 kg šećera ima, ali vidite, u tim ramovima koji su bili dole u podištu ima meda, i ima nešto, uvek se nađe apsolutno da bude i u tom drugom nastavku meda, tako da u principu ima i nekih realno, praksa pokazuje 5-6, ako ne više kilograma meda i ono što mi damo 10 kg, to je sasvim dovoljno da one zimuju bez problema na to. Ja radim sa invertom, znači invertni šećer je pomenjivi sirup, je tako, je mnogo bolji nego običan i mi nastojimo tako da radimo, znači 2 prema 1, recimo, ajde da kažem, ako zaboravimo, recimo za invert, koji većina pčelara ne radi, običan šećer 2 prema 1 u korist šećera, proporcija i to je to. Sasvim dobra proporcija. E, znači, suština je ista. Kese, debljina 100 mikrona, 360 puta 360. Danas se stavi, recimo, u večernji čas, predveče, jedna kesa. Ako je društvo dobro, jako ona to povuče za neki 24 sata, maksimum 48 sati. Ako je ide invert, povuče ga apsolutno za 24 sata, sve naravno društva koje su slaba. Praktikujemo da preko sutra damo drugu kesu i mi smo završili prihranu. Ovo znači, mi smo bukvalno 500 društava za nekih 6-7 sati završili prihranu, kao zove svima dali i tako dalje. Svi mi naravno do pčelinjaci nisu na jednom mjestu, nego su na 3 mjesta bili. Bukvalno smo, do duše, bilo je 6-7 ljudi. Ovo je znači druga stvar o kojoj sam hteo da kažem, znači treba da se da dovoljno hrane da se ostavi ili već ako imamo meda i tako dalje, generalno meda nema niko, ali tako, svi moramo da vršimo dopunsku zimsku prihranu, manje ili više. Kažem, prošle godine, da kažem, između 5 i 10 kg su društva. Većina društava je dobila, oprilike 330 društava je dobilo 10 kg šećera, ovi ostali su dobili po 5 kg, ali su imali dovoljno meda, tako da to nije bilo. Znači, pričali smo znači, kako treba zazimiti tu košnicu, to je jedna stvar, i druga stvar, znači, da dati dovoljno hrane. Kažem, velika je najveća šteta da nam društvo gladi, a šećer sada zaista nije skup. 0,5 eura, oprilike kilogram šećera, ako znamo sad koliko je godine, recimo prošle godine, odnosno sada koliko je med, to zaista nije skupo, a znamo da je pre 5, 6, 7 godina šećer bio čak i 100 dinara kilogram, a kurs eura je manje više ostao isti.
E, znači da vam kažem, znači u zimsku prihranu rekao sam, znači bušimo 25-30 rupa, ne 2 do 3, znači i jednostavno, ili što je još bolje, znači sečemo trougao. Znači pravimo jedan trougao 2 puta 2 cm. Rekao sam društvo to brzo povuku, način rada sa kesama je jako dobar, znači vrlo brz, znači mi to transportujemo u kombiju sa buradima, stavljamo prazne plastične burade, u njih stavljamo jednostavno kese, u svako bure stavljamo prilike 50 kesa, neki 10-50 litara, nebitno, pokazalo se da je, kaže, potpuno bezbedno, nema grabeži i tako dalje. Najveći problem prošle godine u septembru su napravile ose, znači more ose je bilo, znači jako, jako mnogo ih je bilo. I to je jedini problem koji smo imali, nevezano sa kesama. Znači mi, i bilo je, znači, iskreno da kažem, par društava koje su bila slaba, znači par rojeva koji su bili slabiji, da su ih ose uništili, bože moj. Ali ostalo je preko 500. Da bismo radili sa kesama, potrebna nam je varilica. Ovo je najnoviji, da kažem, model varilice. Ona je široka nekih 40 i nešto centimetara. Ima dva grejača, jedan gore i jedan dole. Nožno ovdje se ne vidi, papučica, no, znači koja se stisne nogom i zavari se kesa za 2 do 3 sekunde, posao je gotov, jedan čovjek potpuno dovoljno da vari, znači i jedina slaba tačka u ovom svemu je naš var, pošto je kesa zavarena fabrički sa tri strane. Možda se zavari i fabrički na četiri strane, onda sečemo jedan, da kažemo, jedno, znači 2-3 cm po kraju i tu možemo da sipamo, ali to ide mnogo sporije, zašto? Zato što moramo da sipamo sa levkom i tako dalje, i onda nam se pokazalo brže i bolje da varimo celu stranu, znači četvrtu stranu kese, nego da idemo jedan mali trougao ima. I kažem, to je i suština, sa kesama nema nekih problema, kod jedino što moramo da znamo da košnica ne sme da bude naguta, nego da pošljena da što ravnija bude, da ne bi curilo iz te kese. Evo ovako, znači izgleda, ovako izgleda, znači kada mi to uradimo, kako izgleda ta zavarena kesa, znači ovo je bilo, ovo je snimljeno pre 2-3 godine, 5 litara sirupa. Ovo nije bio invert, ovo nije invert, što ste videli. I znači što stiče, ako želite, vidite kako smo radili prošle godine, ima na mom YouTube kanalu i na Facebooku ima, vidi kako, ima baš videoklip, 2-3 videoklipa kada možete vidjeti kako izgleda taj invert i kako jednostavno izgleda taj postupak stavljanja kesa. Vrlo, vrlo, vrlo brzo ide. Evo, znači, kada sečemo taj trougao, kako izgleda? Znači, ovo ne može da se montira, ovo je tako bukvalno bilo, znači, zaista lepo. Pčele sa strane, kese stoje, svojim rilicom sirup uzimaju i to je to. Nema davljenja pčela na ovaj način rada. Jako za mene izuzetno dobro i zahvalno i brzo i ne znam šta bi rekao. Naravno, sigurno da postoji bolji način i metode. Ja iskreno ne znam bolji način, zašto mi je ovo dobro, zato što ja mogu da doziram bukvalno koliko hoću po broju rupa, koliko hoću da povuku pčele. I što nam hranilica u principu ne dozvoljava. Da bismo radili sa kesama, potrebno da imamo prsten. Znači, evo, znači ovo je prsten i vidite sa dve strane, on je ima ovaj falc, znači ovde je 1 cm, gore naravno je tako 2 debljina. Zašto je ovo još dobro ovakav prsten? Zato što možemo recimo sada, kada smo radili recimo danas neki pregled društava, ako je potrebno nekima da se da hrana, recimo generalno je i sada se pojavljuje kod nekih društava, problem da, na primjer, nekih 0,5% ili znači svaka 30-40 košnica ima, možda se javi neko da nema, da postavljamo da nema dovoljno hrane, ako nema, ovde stavi u prsten ram meda iz neke košnice koje su pune medom i završena priča. Znači, umjesto pogače, sada ovde ide ram meda, ako je potrebno. Kažem, da nekih, ajde recimo od 500 društava, mi smo do nekih, ne mogu vam reći tačno, ali do 10 košnica, između 8 i 10 košnica dali ram meda. Neki zaista jedno 4-5 košnica nemaju meda i pitanje je šta bi se desilo do aprila, odnosno, ajde da kažemo, realno do polovine marta dok ne krenemo sa prihranom, ali pitanje je kako će biti vreme, kad ćemo krenuti sa prihranom, da bi smo izbjegli svako dalje razmišljanje, mi smo ovdje stavili ram meda i tako da. Znači, dvostruku funkciju ima, može da uđe ram meda, naravno,
služi kao služi kao odličan, znači da kažem rezervoar za sirup. I najvažnija stvar koju, u kojima bih hteo da popričam nešto sa vama, a to je znači ona treća, odnosno prva ili sada ćemo pričati o njoj zadnja stavka, a najbitnija borba protiv roja. Još jesenas su ljudi kod nas imali ovde u mom selu i u okruženju imali problema sa varom. Prvo su imali problema, kakve problema, imali problema sa mitakom, zato što jednostavno se desilo da mitak, ne znam šta je bilo sa njim, ja ne koristim mitak 4 godine, reći vam kako i zašto, ali znači suština je da su oni dimili i da su pčele izletale, da su faktički celo, sve pčele, nažalost, izašle napali s košnice, tako dalje. Znači, šta je bilo, da li mitak je bio sigurno loše, šta je tu bilo, ne bih ušao, ulazio u to, ali znači suština je da su mnogi izgubili, ne mnogi, jedan pčelar je izgubio pčele još jesenas, a druga, još važnija stvar, da je mitak bio loš, da nije dovoljno barao varovu, tako dalje. I još jedna stvar, što je po meni, varova je apsolutno rezistentna, ne apsolutno, ali u jednom dobrom procentu, mislim da je to i među 40-50% varova rezistentna na mitak i da će od 100 varova, recimo po meni, 50 varova ostati u košnici. Da mitak neće uspjeti da obori varovu u košnici, da će recimo 50% varova ostati. Smatram da je mitak može da ide u košnicu kao kontrolno sredstvo. Znači, idemo u avgustu mesecu kada treba raditi udarni tretman protiv varoje, mi treba da idemo sa nekim drugim preparatom, a eventualno ako koristimo amitraz, izvinite, ja sam rekao mitak, odnosno amitraz, znači, a da li je to mitak ili već kako drugačije fabrički naziv, nebitan, suština je hemijski sastav, šta mu je, to je amitraz, znači da bude jedino kao kontrolno. Većina pčelara, ja smatram da radi i dalje sa mitakom, odnosno amitrazom, i on služi bukvalno kao glavno sredstvo. Mislim da su tu najveći problemi za nas što idemo sa amitrazom. I zašto? Idu pčelari sa amitrazom, ja smatram zato što jednostavno je amitraz apsolutno ubedljivo najjeftiniji. Znači, ja ne znam koliko košta, nisam ga skoro kupao, ali kad sam ga kupao pre 4 godine, on je bio zaista nešto jeftin. Ako pogledamo koliko su, recimo, tako za neke lečvice ili Apigard ili već nešto na šta drugo, ovaj amitraz je apsolutno ubedljivo najjeftin. I smatram da se pčelari time vode i idu sa time. Naravno, i navika je jedna stvar, je tako, nešto najgore, on je ranije bio jako dobar, kažu da je spasao pčelarstvo, da li tako, da li nije, ne znam, ne bi ulazio u to, apsolutno, ali jednostavno moramo malo da gledamo šta i drugi rade, pa i mi da se time vodimo. Šta koristiti protiv roje? Mnogo preparata, je tako, mnogo sredstava, koje kakvi i tako dalje, ali malo efikasno. Da li ima jedan preparat, 100% nema. Ali, kako je, ja radim? Pa recimo, ako 2 godine u principu idem sa jednim istim preparatom i naravno posle ga menjam. Govorim o glavnom preparatu. Šta znači to? Preparat koji se stavlja početkom avgusta. Odnosno, odmah posle vrcanja sunca prije tog meseca. Ove godine, mi smo u nekim društvima krenuli tretman 3. avgusta. Zašto? Zato što smo vrcali 1. i onda 3. drugog je slava naša, ne radimo, mislim seoska, ali tako, Sveti Ilija, a posle Svetog Ilije smo odmah krenuli sa tretmanom. Neki društava smo krenuli sa tretmanom negde, ne negde, nego tačno 12. augusta. To je zadnji datum bio, zašto je nismo mogli i preizvrcali med. Naravno, taj ne sme se i ne može se stavljati u košnicu neko sredstvo hemija. Znači, ne mogu se i ne smeju stavljati otrovi ako med nije izvrcan. Kada se med izvrca, mi odmah stavljamo. Znači, glavni tretman kod nas ne može da bude realno pre kraja jula, jer ne bude vrcanje sunskreta, ali kako se sunskret izvrca, ide se sa glavnim udarnim tretmanom protiv roje. Ako mnogi od pretpostavljeni od vas nisu selili košnice na sunskret, vi možete tada da idete i polovinom jula ili već po vašem nahođenju i ranije, znači da idete sa tim glavnim tretmanom. Poželjno je da ono što stavite u košnicu, što duže deluje, tako. Preparat koji sam ja stavljao, delovo je, kažu da deluje, da ima dejstvo 6 nedelja. Ja verujem da je tako, i 2019. godine i ove 2020. pokazuju da je dobro.
stanje u društvima koje smo gledali je znači 23. decembra i 24. i danas pokazuju da društva su dobro. Društva su dobro, nema gubitaka, odnosno ima par gubitaka, ali to ništa nije od varoje. Konkretno imamo 3 gubitka, što smo danas pregledali nekih 390 prilike, jedno ne, nebitno košnice, imamo 3 gubitka, jedno, šta su desili, jedno pčele su mrtve dole, šakčica pčela, to su bili rojevi koje smo formirali, koji su nisu uspjeli da se, odnosno oni su ušli korektni u zimu, ali očekaju da nisu imali dobru strukturu, dobru strukturu pčela, zimski pčela, tako, jer su su otišli, bože moj. Suština je da nema praznih košica, da nisu društva otišla odvara, jer ne bi moglo otići. 3 društva otišlo bi, ko zna koliko. I ja ću sad vama reći iskreno kako sam ja to radio. Praktikujem da, ako idem na bagrem, ili ako ne idem, opet isto u krajem maja ili početkom juna idem sa nekim sredstvom, prvim sredstvom koje je u godini protiv varoje. Već 2 godine idemo sa timolom. Koji timol? Timol, to je, ja ga zovem, nanesena gazi, odnosno timol u obliku, kako se zove, papirića, koji kupujemo, ja bih rekao, ipak od proverenih ljudi, od iskreno mojih prijatelja iz Šapca, ali kad neću ih reklamirati, naravno ovdje sada, ali hoću da kažem da su zaista provereni. Znači, zaista kad kupujete, što sam malo pre pričao mi trazo, zaista gledajmo gde kupujemo, nemojmo kupiti na pijacama ili kod neproverenih ljudi, kupimo, pa možda i malo skuplje da platimo za nešto 10 dinara ili tako dalje, po nekom pakovanju da platimo više, ali to bude sigurno. Ja zaista mogu da kažem da sve što sam kupovao zaista je korektno i nema problema sa tim da mislim da li dovoljno ima aktivne materije u tom preparatu ili ima previše ili ne daj Bože da ima manje. Suština je da, znači, 2 trake, odnosno te, kako da kažem, jednostavno gazice, papirića stavljamo u društvo gore na medištu, znači u gornjem nastavku, da li je to 3. ili 4. ili 2. nebitno, znači generalno je to 3. nastavak, dijagonalno, u 3. nastavku, gore, timo isparava, pada dole i tako dalje, i to je prvi preparat, što bih rekao, vrlo važno, organski preparat, može da se stavi, znači kad god poželim. Druga stvar koju sam koristio i 2019. i 2020. godine, to je flumeterin. Flumeterin, to je aktivna materija jedinjenja, on se, ja ne znam pod kojim ovo ima da se kupi, znači tamo gde se kupuju i ovi ostali preparati, neću govoriti naravno gde i kako i šta, to možemo privatno ako baš neko interesuje, ali suština je znači flumetrin. Flumetrin se prvi put u Srbiji, koliko ja znam, a mislim da sam dobro upućen, pojavio 2018. godine. Njega je naravno bilo u prodaji, jel tako dalje, sem koje je mogo da ga nabavim. Ja ga nisam tada nabavio, kasno je bilo, ali su ga neki ljudi, moji prijatelji, nabavili, oko Novog Sada negde, i koristili, i imao jako veliku efikasnost. 2019. smo ga kupili i ja i stavio sam ga, rezultat je bio. Znači, da samo da kažem, ono, najkraće je odličan, više nego odličan, i prošle godine sam ga isto 2020. stavio, kako stvari stoje sada, rezultat je dobar. Znači, suština je da se s ovim preparatom ide u ceo avgust i polovina septembra, i na kraju oksalna kiselina, koja daje ono začin na za jelo, u jelo, je li tako? E, znači, oksalna kiselina, ne nakapavanjem u novembru ili početkom decembra ili krajem decembra, nego što ranije, poželjno polovina septembra, ja sam je ove godine stavio u negdje 3. oktobra, pa nadam. Par reći o svakom od ovih preparata. Timo, rekao sam, kada društvo dostigne vrhunac i tako dalje, stavljamo ga zato da bi se ta velika količina, po znacima navoda velika količina, ali ta varova koja se nalazi u kućni smanjila za neki dobar procenat. Koliko? Pa, pitanje je to veliko, ali ja smatram negdje među 30, sigurno dobi 30, ako ne i više procenata, timol uništi varovu. Ja praktikujem da je stavljamo generalno u junu mjesecu. Znači, početkom juna mjeseca, tada obično stignemo i sa vremenom i tako dalje, znači, kad dođemo sa bagrema, znači da stavljamo timol. Dovoljno da se stavi dva, ne može da stavi jedno. Pokazalo se da ne može jer ti papirići u prilike neki imaju dejstvo neki 10 dana, plafon 14 dana, da bi timol uradio posao kako dalje, da bi onemogućio reprodukciju varoje, da bi se zatvorio ciklus legla tako, potrebno je da stavi dva puta. Znači dve
do čak i tri. Ne nekim društvima imali smo viška, pa smo stavili tri puta, odlično se pokazalo, znači bukvalno smo mjesec i više dana košice bile pokrivene timolom i mislim da smo tu ja i zaista mnogo, mnogo smanjili varov. Znači, onemogućili smo da dođe, da ona dostigne onaj njen pik u avgustu mjesecu i da tada krenemo sa glavnim obaranjem varove. Mi smo, ja mislim da su zaista društva bila u ovoj godini kako, koja je iza nas zaista bila više nego po znacima navoda, tako da kažem, za pčele, da kažem, naše su bile zahvalne, a ko im je pomogao. Ne su ti molesti, bilo kojim načinom tretmana protiv varoje, bilo šta da smo stavili ili građevnjak, čak i nekoga i tako dalje, nebitno. Suština je da oslobodimo naše pčele od ne dozvolimo razvitak varoje, tako da ne dozvolimo da onaj bukvalno ide gore i da dostigne pik i da krenemo onda sa obaranjem, a da ne kažem onda da može da bude kasno. Timol onemogućuje je tako reprodukcija odraslih jedinke varoje. To kako on deluje. Znači, on ne dozvoljava razmnožavanje, deluje na taj način, jako dobro, značajno. Što je, znači, organski preparat, nema hemije, znači, bukvalno se može koristiti za organsko pčelarenje. I još što je važno, jedino ograničenje upotrebi timola da ne može ići na temperaturi veće od 28 stepeni. I zaista ja nisam imao nikakvih problema da ga kod primjene timola. Vrlo dobro kažem, ovaj timol u ovom obliku, Apegard je verovatno, i mi smatram da je i bolji i tako dalje, ali jednostavno mnogo, mnogo zaista i skuplji, pa štetice ići, ja sam više nego zadovoljan sa ovim načinom kako sam radio i sa onim što smo dobili. Evo kako izgleda, znači sada evo, možete vidjeti kako to izgleda, da ne bi se objašnjavao mnogo. Znači, bukvalno i pokazano. Zatamnili smo, znači, ono proizvođača, a ovo vidite, znači, sve legalno i tako dalje, čisto, i možemo da budemo sigurni da je ono što smo stavili u košnicu to što je proizvođač rekao. Ovo sam ispričao, tako dalje. I ono što sam još nešto rekao pre nego što krenem na ovaj glavni preparat. Mnogo je koje kakvih preparata i mnogo je ljudi koji kažu, znate šta, ja vam tako kažem, ja samo vi koristite, uzmite taj moj preparat i tako dalje i bit će to dobro. Iskreno vam kažem, malo kome verujem na reč. Iskreno da vam kažem, zato što sam koristio pre, kad sam počinio sa pčelarenjem i tako dalje, nisam nekom, znači, od nekih 18 godina sam pčelar, ali suština je, znači, da sam počeo sa prvi put da primenjujem jedan organski zaista preparat i da nisam pre tada davno, znači, 18 godina primijenio Mitras, ja bi tu godinu završio bez jedne pčele. A inače, počeo sam sa 15 rojeva, sa 15 košica. Znači, teo sam da kažem, ne treba tako lako verovati nikome, nego posle jednog sredstva, ako posumnjamo išta, proveriti sa nekim drugim sredstvom, pa ćemo vidjeti da li je to tako. Jer ako stavimo dva različita preparata, dva različita sredstva, dve različite hemijske formule, jedna će pokazati vjerojatno da deluje više od onoga. Flumetrin. Zašto je flumetrin po meni dobar? Zato što varoa nije rezistenta na njega. Kažem, prvi put se pojavio u Srbiji tek na nekih 500 košnica primijenjenih u 2018. godine. I ozbiljnija upotreba tek počinje ove godine iza nas, 2020. Znači, i zato je po meni on dobar, zato što zaista je u jednom velikom postu obara varoa. Inače, on to nije nov ništa preparat. To je preparat koji postoji i HHE godina. U našem okruženju se koristi u Hrvatskoj i tako dalje, i on u Hrvatskoj već nema toliko veliku efikasnost. Znači, kao kod nas, zato što ga Hrvati koriste već dosta godina. Kod nas je, da kažem, relativno nov, nego apsolutno nov, i treba ići sa njim. Po meni ja ću dve godine, da li ću ga koristiti ove godine, ne znam, verovatno ćemo nešto menjati. Da ćemo nešto pomenuti, jer su dva puta, dve godine ustupne, on bio u košicama i nije loše ga promeniti. A on možda da bude ili kontrola ili da se koristi tek možda one tamo 2023. Šta je flumetrin? Flumetrin je hemija, znači takozvana letvica, jel tako, nije organski, slično, da kažem, u rangu sa kumofosom, sa mitrazom, sa fluvalinatom i tako dalje, znači, ali ovo sam se, znači, sve ispričao i tako dalje.
stoji u košnici oko 6 nedelja, naravno stavlja se između ramova legla, kažu između 4. i 5. i 5. i 6. ram. Ja sam ga stavio tako u 2019. godini, hoće da preseče leglo, da matica ne voli to, utiče na zaleganje maci itd. Ove godine sam ga stavio po krajima legla. Znači, među prvo i drugo rama legla i ono krajnje rama legla, koliko imamo, znači, i pokazalo se da nije delovao na smanjivanje količina legla. Znači, razumete li tako kažem, kad ga stavimo bukvalno u sredinu košnice, u centar, smanjiva leglo. Smanjiva leglo, matica neće da i tako da ide preko tih ramova itd., ali jednostavno, teško je naći neki prirodni organski preparat i raditi bukvalno organsko onda takozvano. Ha, mislim, neorgansko pčelarenje, ne možemo ovdje u Vojvodini, nema organsko pčelarenje, nema pitanje gde ima i u centralnoj Srbiji, tako, ali je suština da koliko toliko ne idemo sa hemijom bar cijele godine. Znači, ovo je jedini preparat koji, da kažemo, od hemije koji stavljamo u košnicu i ga stavljamo jednom godišnje. Između ramova sa leglom, dijagonalno, znači, stoji. Dejstvo ovog preparata je oko 6 nedelja. I to zaista toliko jeste, znači mnogo duže nego preparati neki drugi koji deluju 3 do 4 nedelja. Ovaj delo je 6 nedelja i dobar. Ništa jači otrov, da vam kažem, iskreno nije. Od kada sam čitao, a čitao sam o njemu pre upotrebe, znači 2019. godinu, znači ništa jači otrov od kumofosa, od amitraza, fluvalinata nije, a fluvalinat znamo da nema po meni nikakvo apsolutno dejstvo više na varo. I tako dalje. Ne moramo ići sa ovim preparatom, možemo ići sa kumofosom, da li je to super strips, check my i tako dalje, stvari izbora, amitraz, znači herba stripu ili ovako za dimljenje i tako dalje, znači manje je važno, znači ima tu preparata, ja govorim o preparatima koje sam ja koristio, amitraz ne koristim već, kažem, 4 godine, pre flumetrina sam koristio 2 godine kumofos, pa evo sada drugu godinu flumetrin, šta ćemo do godine, ne znam, verovatno iskreno da ćemo ići na ovu kombinaciju. Kako sa stvari, sve je vjerojatno nešto. Možemo koristiti i mravlju kiselinu, jako dobro stvari i tako dalje. Ja i nisam koristio zbog njenih ograničavajućih dejstva i tako dalje. Mnogo je košnica, treba gledati koliko će to biti dejstvo i plašim se iskreno da će dovoljno biti procenat efikasnosti u tom periodu u augustu, tako da idem i nažalost ipak na neke sigurnije proverenije stvari. Možete koristiti apigar i tako dalje i tako dalje. To je stvar izbora, ali mora po meni ići sa nekim sigurnim sredstvom i paziti od koga kupujemo ovaj preparat. Nemojte kupovati od neproverenih ljudi, nemojte kupovati tako dalje. Znači, ne znam, svake godine uzmite, ako već radite amitraz, nov amitraz i tako dalje, neotpakovan i tako dalje, nemojte presipati iz flašica u flašu i tako dalje. Ako je stoji godinu, dve dana, a posebno ako je amitraz jeftin i tako dalje, a većina pčelara u Srbiji, složit ćete se, ide sa amitrazom. Ako stavimo ruku na srce, vidjet ćemo da je tako. Ja mogu reći ovdje koliko ja znam, kod mene, zaista u Novom Milošu ima dosta košnica, 2000, mislim ima i preko 2000, sigurno 70% pčelara ide sa amitrazom, još nešto stavljaju i tako dalje neki, ali mislim da je glavni apsolutno preparat amitraz, što nije dobro po meni, ali to je već stvar. Trake, generalno, to je da rezimiramo 30 do 45 dana i među 1. augusta i 15. septembra idealno bi bilo da trake stoje i posle 15. septembra da idemo, kad počne druga polovina septembra, da idemo sa nekim trećim takozvanim preparatom. Ako smo koristili nešto u onom prvom delu godine, ako nismo, nije ni bitno, bitno je da idemo sa nekim preparatom posle tih takozvanih letvica, ja tako radim ili tako dalje, znači, suština je ne kasniti. Svako kašnjenje jako ostavlja velike posljedice. Znači, smanjenje količine pčela, broja pčela, veća zaraženost društva itd. Sve će to rezultira jednostavno manjim brojem pčela, pčelama koje neće biti zdrave, koje će biti tako da je slabije će se razvijeti. Sada ne ulazimo, jednostavno meni nije cilj da sad pričamo jednostavno šta će varoda, i znam sami šta će da varoda da proizvede, suština je da će i društva ili da budu slabija, to je najmanja stvar, a mnogi, kod nekih mnogi će da i društva odu, da ne budu. Neki su ostali, neki već ostanu u oktobru mjesecu bez pčela, neku u nojembru, decembru, a bome i to se sve prolongira do na kraju krajeva proleća. Da ne bismo imali toga, bitno je, najbitnije je da se ide u ozbiljnu boru protiv varoje u juli,
avgust mesec. I da se tim glavnim preparatom pokrije, ako može, i prva polovina septembra meseca. Da, e sad, šta se dešava, nažalost, da. Mi uradimo tako da sve kako treba, da kažem dobro, očistimo društva od roje i pojavimo se ponovo rov u oktobru mesecu, ako je recimo najčešće vreme lepo. Reinvazija varove. Kako je sprečiti? Realno nikako ako ne stavljamo neki preparat. Tu sad može da se, ide, da se uradi recimo kontrola amitrazom, koja već radi, tu smatram da nije loše, ako je amitraz kako treba, ako znamo njegovu koncentraciju itd., može da se uradi. Ja nemam problem sa više sa tim, da mislim šta ću, ili da primjer šta su ljudi neki radili, ozbiljni pčelari, koji vode brigu o svojim pčelama, recimo stavili su čak i drugu vrstu, na primjer, drugi preparat, da bi pokrili pčele. Ja takvih problema nemam. Zašto? Znači, ovo sam ispričao, znači o amitrazu. Sad ću samo na brzinu. Zašto? Zato što sam primenio oksalnu kiselinu u septembru mesecu. Najbolje, odnosno ja sam početkom oktobra primenio. Samo ću se vratiti na jedan slajd nazad. Ako želimo da radimo kontrolu amitrazom, ja sam je radio, zadnji put kad sam je radio, znači, to je bilo sa dimetopom. Smatram da je taj način dosta efikasan, vrlo brz, znači možete za jako, jako brzo znači, uraditi, bukvalno za ne znam, 2,5-3 sata, ako su pčele na jednom pčelinjaku, mi uradimo 500 društava. Ja sam radio formulu ovu, znači 800 ml parafinskog ulja, 100 ml amitraza i 100 ml destilovane vode. Ako otpadne do 5 varova, smatram da društvo nije zaraženo varovom, ne radimo dalje. Ako otpadne više od 5 varova, smatramo da je zaraženo društvo, ja se vodim tim načinom razmišljanja i onda se ide na dimljenje na svaki treći dan i 4 do 5 puta da bi zatvorili ciklus zatvorena legla i da bi smo, znači, oštili društvo od varova. Ovoga smo se rešili i u zadnjim godinama ne radimo to tako, nego radimo oksalnu kiselinu. Kada? Kada ima legla. Što više legla, tim bolje. Neko ko čuje ovo prvi put, će se čuditi i pitati da li ja zaista, da li sam pogrešio nešto, kada sam rekao ne. Vidite, kada mi radimo, ja sam do pre dve godine radio, znači u zadnjim tri godine i nadalje, radio, znači, bukvalno svaki početak decembra nakapavanje oksalnom kiselinom, recimo 5 ml pulici itd. Znate šta, ako je vrlo varoje, imamo ceo oktobar, novembar i, da kažem, deo decembra, slabo će nam to družiti, slabo će nam tada ta kiselina po meni vrediti. Ne znam koliko, stotinu puta jači efekat i bolje je dati oksalnu kiselinu ranije, kada, bilo kada. Znači, bilo kada, u toku godine. U maju i junu, julu, avgustu, septembru i tako dalje. Kada god poželimo, možemo dati. Naravno kako? Pa nećemo nakapavati, makar da to i neki ljudi rade i pokazuje se dobro, nego ćemo na sledeći način dati, a to je na ubrusima, takozvanim, odnosno na papirima. Ili, kao što neki rade, i svi znate, sublimacijom. E sad, znači ja neću pričati o sublimaciji, apsolutno, to ne radim i tako dalje, ali radim sa industrijskim plavim papirima i kako to radimo? Radimo tako što smo bukvalno prekopirali ja, neke moje prijatelje odavde, iz Novog Sada, a oni su to dobili od svojih prijatelja sa Novog Zelanda, a od Novozelanđani, sami znate koliko su uspješni u pčelarstvu, prekopirali to iz Grčke, Argentine i tako dalje. Ovo je, znači, sve je naravno objavljeno, ništa novo nije. Suština je, znači, da se oksalna kiselina rastvori u glicerinu i vodi, i to je idealan onda rastvor za borbu protiv varoje. Zašto je to dobro? Zašto što je to dugoročan tretman? Dugo traje. Kao i ove lece što su delovali 6 nedelja, tako minimalno, znači minimum ovi papiri deluju 42 dana. Znači 6 nedelja najmanje delo. Efikasnost 93 pa najviše procenata. 93, 95, 97 i tako dalje. Jako, jako velik procenat efikasnosti. Tako da. Što je vreme toplije, što je vreme lepše, efikasnost je bolja. Znači, kažu da je minimum, da bi preparat delovao 2 step, minus 2,
do plus 2, izvinite, do plus 42, znači faktički gornje granice nema, a nema ni donje. Zašto? Ako je vreme hladije, čele se povuku dole ispod Saturnušća, ne dolaze u kontakt sa papirom i nema velikog dejstva. Ako je neka ekstremna, što je temperatura veća, pčele imaju veći kontakt sa papirom i obara se varova više. Pričat ćemo kako deluje, na koji način deluje. Doza koja je dala apsolutno najbolji rezultat i tako dalje, znači, je sljedeća. 10 ml destilovane vode, 13 ml glicerina i nešto što je najbitnije, to je 12 g oksalne kiseline po jednom društvu. Mnogo. Da li ima štete, vidjet ćemo. Kada se ovo znači sve pomeša i tako dalje, zagreje, dobijemo znači da je to neki 27,5 grama ili 23 ml. Suština je da se uzme 23 ml iz ovog rastvora i stavi jedan papir. I to ide po svakoj košnici. Glicerin se rastvori u vodi i na kraju se doda oksalna kiselina. Znači kiselina ide zadnje. U parnom kupatilu se zagreva. Na temperaturi oko 70 stepeni. Znači, koliko se zagreva, dok se rastvor potpuno ne izbistri. Ako radimo sa, za 10, 15, 20 košta, to bude gotovo za nekih 5-10 minuta. Ako radimo, recimo, za, kao što sam ja pravio, za 500 društava, to nam treba nekih par sati. 4, 4, 5, 6 sati. Sve zavisi. Znači, da li mora parno kupatilo? Ja nisam ove godine imao, pa sam inače improvizovao, sud u sudu. Prepošle godine nisam imao i sad mi je moj prijatelj, u njega sam bio pozajmio, sad mi je kupio ovo parno kupatilo i znači ako i na parno kupatilo namestimo temperaturu i on mi dobijemo znači, oko 70 stepeni, to se izbrisi, kažem, sve zavisi koliko, relativno brzo. Evo, znači ono što nam treba. Kiselina, voda i glicerinsko ulje. Kažu, i sami je rekao sam vam, kiselina se oksalna se rastvara jako dobro u glicerinu i vodi i u principu kažem nekih za neku manju količinu do 15 minuta je sasvim dovoljno da se to izbistri. Kažem, efikasnost, vidite, ovdje se pokazuje, znači 95,5, 97,1, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Da li ima štete po pčele? Sva istraživanja pokazuju da nema štete po pčele. Znači, nema štete po pčelinja društva i tako dalje. Nema štete po leglo, apsolutno nema štete po leglo, znači ne vidi se nikakva, znači ne vidi se nikakva šteta. Da li ima mrtvih pčela kada se uradi nakapavanje? Izvinite, kada uradimo nakapavanje, mi vidimo da može da bude na podnjači poneka pčela. Najviše mrtvih pčela kaže da bude do 35. Ja kad sam brojio, nikada nije broj pčela mrtvih na podnjači prvog dana bio više od 10, svakim narednim danom bude još po eventualno jedna ili dve pčele. Znači zanemarljiv broj, ako znamo da u društvu ima koliko, 10.000 i tako dalje u tom periodu, i, dobro, nešto manje, tako se zavisi kada radimo, ja govorim sad znači, o periodu septembra, znači suština je da bukvalno nemate mrtvih pčela od oksalne kiseline. Kada su uzeli te mrtve pčele i pod mikroskopom pogledali, svaka pčela je bi imala, da kažem, ranicu, tako da kažem, narodski rečeno, od kiseline, izvinite, od varoje. Kiselina je došla, kada je došla u kontakt sa tom ranicom, tako, je, znači, usmrtila tu pčelu, ali ta pčela svaka koja je pala je već bila dobrano, da kažem, oštećena od varoje. I ona bi za pitanje koliko vremena, ali svakako, nažalost, završila svoj životni vek. Kiselina je to samo, nažalost, ubrzala, ali od takvih pčela nama nema vajte. Znači, poenta priče, nema štete, nisu dokazana apsolutno nikakva neželjena dejstva na pčele od ovog načina tretmana sa oksalnom kiselinom. Da li ima štete i da li ima nešto što nama može da smeta ljudima? Naravno da ima. Kiselina isparava, to je jaka organska kiselina i treba ići sa, kako se zove, kada mi radimo, znači kada se aplikuje kiselina, treba apsolutno taj koji uzima na temperaturi, znači 70 stepeni, dolazi do isparavanja, mi treba da radimo sa maskom. I to sa ozbiljnom maskom i to je to. Rukavice, maska i nikakvih problema nema za nas. Znači, po pčele nema štete, za nas možda bude, ako udišemo
da kažem, tu toplu par. Ovo sad, verovatno poznajete, ovo je profesor Andy Oliver iz Amerike, on je najviše od svih na svetu radio sa ispitivanjem dejstva oksalne kiseline, proporcije, koncentracije, koliko oksalne kiseline ide po jednom pčelinom društvu. I vidite, šta je on rekao? Znači, ne ja, ne mi, nego idealna proporcija je ova. 12 grama, 10-13 minuta. Znači, 12 grama po jednom društvu. Išao je čak do 18 grama po jednom pčelinom društvu kiseline. Pošto pčele nije bilo šteta, ali nije se pokazalo povećan rezultat. Nema potrebe, znači, da idemo sa i većom količinom kiseline. Ako ne dobijemo veći rezultat, znači, idealan odnos kiseline i, kako se zove, koje najbolje pokazuje rezultat je 12 grama. I to je ono što su i Grci radili, i u Hrvatskoj se to radi, i tako dalje, znači u našem okruženju, i tako i ovdje mi u sebi radimo. Šta nam treba? Treba nam industrijski plavi ubrz, plavi papir, dimenzije 36x36 cm, i zip case dimenzije 11x11. Zašto baš ovo? Zato što vidjet ćete kako specijalni papir savije, najbolje dođe u ovu kesu, ova kesa nije ni velika, a nije ni mala. 11x11. Evo kako izgleda taj plavi papir. Znači, mora da bude industrijski plavi papir. Ne može ovaj kuhinski, zašto? Zato što on je jako tanak, ovo je troslojni i debeo. Znači, debeo je, ovaj kuhinski ne može da primi 27,5 grama, odnosno 23 ml, jednostavno on ne može da primi, jednostavno sad se posepa, pokida se jednostavno pre nego što upije. I zato moramo da idemo sa ovim. U celom svetu, bukvalno, verujte mi, svi koji rade sa ovim. Evo, kesica, vidite, znači ovo. Ako je, da je kesica veća, onda bi tu imalo viška i, kako se zove, i jednostavno ne bi tako, da kažem, dobro, lako i brzo upila, a jednostavno da je manja, ne bi papir mogao da stane. Znači, ovo se pokazalo kao najbolje, jednostavno najidealnija varijanta. Ovo je znači tamo gde sam ja kupio ovu marku ovog papira, nebitno je gde ćete kupiti šta, bitno je da bude industrijski plavi papir. U buntu, u jednom ovom buntu ima negde oko, negde oko, nego tačno 1000 papira. Znači, za 1000 košnica imate, cena je bila negde oko 3000 dinara. Sad mislim da je i jeftinija, da je neko kupio i da je kazao da je negde oko 2500-2600 dinara platio ovdje, za 1000 košnica. Znači, kada želimo da, kako radimo, znači uzmemo tako što iskinemo dovoljno broj papira, koliko imamo košnica, savijemo taj papir, ispresavijamo nekoliko puta, stavimo u zip kesice i to je to, u jednu praznu kutiju ili dve, već koliko imamo, i to je to. Ako transportujemo, zavisi koliko daleko, da nam se ne poštuje temperatura, rekao sam 70 stepeni, topli su, ovo je toplo, da se ne bi hladilo, stavimo u ove ručne frižidere i unutra ove grejače njegove i to se neće tako brzo hladiti. Najbolje ako se to radi u parnom kupatilu i kada mi pomešamo kiselinu, ulje glicerinsko i vodu destilovanu, dobijamo ovako tamnu boju, kako se zove, tamno-belu boju. Kada se završi proces, znači kada se oksalna kiselina rastvori, dobijamo bukvalno providnu boju rastvora. Kada dobijemo providnu boju rastvora, gotovo je. E sad, kažem, rekao sam vam, to zavisi od količine rastvora koju pravimo. Ako što god je količina rastvora veća, sporije ide. Znači, naj 4 do 5 sati. Ove godine smo mi radili, nisam imao parno kupatilo i radio sam improvizaciju. Ovdje je jedan lonac od nekih 10 litara i to smo stavili u jednom ovako velikom sudu. Zagrevali smo sa butanom ispod. Naravno, ovdje smo merili temperaturu, da ovdje bude voda, temperatura, izvinite, 70 stepeni i, kažem, trajalo je ovo negdje oko 2 sata. Ali smo radili, nije moglo da stane za svih 500 košta, nego smo radili dva puta. Tako da smo negdje 6-7 sati, pa i oko 8 sati nam je trajalo sve, dok smo navukli te u dovoljnu količinu, je li tako, rastvora, pa dok smo u ove papire, da smo sve
aplikovali, prošlo je, kažemo, 8 sati, ali smo završili posao. Pomoću šprica za injekcije, kako radimo, uzimamo iz kupatila željenu količinu, konkretno 23 ml, sipamo, otvorimo kesicu, sipamo taj industrijski plavi papir i jednostavno zatvorimo zip kesicu, znači, i istreljamo, znači, taj papir između ruku, da se rastvor lepo, kako se zove, da papir zapravo lepo upije rastvor i to je to. Jedan drži ovu kesicu, drugi sipa unutar papira kiselinu i to je to. Znači, imamo rukavice. Najjedino kaže što može da bude problema, to je po ovoga koji ovde uzima ovaj rastvor, jer je to toplo i da nam ne bi uspudisali tu kiselinu, imamo dobru zaštitu masku, znači ne ovu naravno hirušku, neku pravu masku koja služi za sa filterima, konkretno filteri su bili za organska jedinjenja i nikakve problema nema, apsolutno nisam ostio. Ja sam radio, znači, ovo se ne radi. Evo, kažem kako smo to radili. Može, ako radimo sa špricom 20 ml, znači 23 ml nam dođe potpuno gore, znači do kraja izvučemo preko onih 20 ml. Ako radimo sa špricom od 50 ml, onda bukvalno gledamo koliko je 23 ml. Znači, kada završimo, znači, onda se ovo istelja. Znači, ovo je potpuno suvo, treba staviti rukavice, ovo nije treba da stavi rukavice, ali znači potpuno suvo, naravno unutar je, ali znači ovde je suvo, kesa je spolja, apsolutno suvo. Kada to stave, završimo, znači stavljamo jedno na drugo, tako dalje, i spremno je za nošenje. Čuvamo, kažem, ispod smo stavili grejače, ili možete staviti ovde i sa strane flaše, tople flaše sa vodom toplom i da nam se to ne bi hladilo. Kada se i kako stavljaju košicu ovi papiri? Stavljaju se po meni odmah, najbolje staviti ih odmah dok su još topli ovi papiri. Zašto? Da ne, jer oksidna kiselina vrlo brzo kristališe. Pošto vrlo brzo kristališe, znači to se i hladi, da kažem relativno brzo, i ti papiri, pošto su troslojni i više puta su iskristalizovani, jako je teško posle, kada se ohladi ovaj rastvor, jako je teško ih je otvoriti. Otvoriti i onda znači poželjno da odmah stavimo, čim smo završili pripremu, odmah stavimo u košnicu. Stavlja se tako što se stavlja na satonoše gornjeg nastavka. Znači, to je, ne sad pretpostavljamo da je to već plodište gore, znači preko gornjeg nastavka, ne bi to ko, da li, kažem, u principu ne svi imaju tako to plodište, stavi se i papir se raširi i završeno je sve. Evo, znači kako to ide. Evo kako sam ja to radio, znači gore, ove rodna voja sa dva nastavka, ovo je 2019. godina. Prvi put rađeno i prošle godine smo drugi put stavili. Evo, znači ovo je bila kontrola, ovo je čak i jedan videoklip. Ima ga na YouTube kanalu, ja ga sad ne bih puštao, znači ima ga, pa možete pogledati kako to izgleda. Znači, sve što vam pričam, znači bukvalno je, se radi kod mene na pčeljenju, ja sam to radio, ovo je kod mene, znači preko puta moje kuće, znači dvorište, gde se nalazi, znači jedan broj košnica, i kako izgleda, znači ispod 36 puta 36, da kažem, za rodnu voju, skoro da kažemo knap, ne može veći papir, vi koji imate, naravno, drugi tip košnica, još više, još bolje, ovde imate više mesta sa strane. Kako deluje? Znači, ovaj način oksidna kiselina deluje tako što kontakt, vidite, toplo, pčele dolaze ispod ovog ubrsa. Dolaze do kontakta, znači, pčele sa oksidnom kiselinom, oksidna kiselina se prenosi na sve ostale pčele u društvu i varova pada od oksidne kiseline izuzetno dobro. Što je temperatura bolja, veća je cirkulacija pčela i oksidna kiselina više deluje. Ako stavimo recimo dok je još toplo, u septembru mesecu, pčele ove papire izgrizkaju za nekih 6 nedelja i nema ih više u košicama, znači krajem oktobra ih faktički nema u košicama, ako je generalno temperatura dobra. Ja sam stavio ove godine kasno, mislim kasnije,
prošle godine, prepošle, izvinite, 2019. još kasnije i jednostavno tako da mi se i dan danas u većini društava nalazi ovi papiri samo na jednom manjem broju, na kijeći 5%, ne više, su pčele izgrickale, to, i to ona zaista ja, izuzetno jaka društva, su izgrickala, znači, ove papire, sva društva, da kažem, ona koje su, da kažem, prosečna, znači, koja su, da kažem, generalno na celom pčelinjaku, nisu, jer je ceo oktobar i novembar mesec nisu toliko topli bili, da su pčele mogle dobro da opšte sa, znači, gore sa ovim papirima. Zato je, kažem, poželjno što ranije staviti. Ako imate mogućnosti, ko se odlučio za ovaj način primjene, čim završi, znači se završi, kako se zove, ako se radi sa nekim sredstvom, ne znam, amitrazom ili neke lečvice, čim to završite, stavite ovo i onda ćete biti zaista mirni. Minimum 6 nedelja, kao zove, a realno ćete biti mirni celu, nećete imati problema, znači celu jesen ćete sigurno za eliminisati varovu. Znači, u krupnom planu, kako to izgleda, vidite, znači, kristalisanu oksalnu kiselinu, pčele ispod, nema nikakvih problema da imamo mrtvi pčela. Evo, o, šta smo, znači, uradili 2020. Vidite, pčele, kontrola društva, piše kad je rađena, rekao sam u toku ove mogu izlaganja večerašnjeg, znači 23. i 24. decembra smo sva društva otvorili samo gore, pogledali kako je stanje, generalno je bilo stanje više nego dobro. E, suština je znači da nema dobrog, pošto je jesen bila onako hladnija, znači no, nije kao 2019. znači da društva nisu izgrickala ove papire. Šta radimo? Znači sada dođe proleće, vi možete, tokom cijele zime ovaj papir stoji tu, nema nikakvih problema, konstantno je oksalna u dodiru sa pčelom. Kako izgleda, znači, vidite, znači, pčele dolaze na ove papire i tako dalje i konstantno, znači, su u kontaktu sa oksalom. Evo, kako zimuje rodna voja, znači, sad malo da, izvinite, pobegnemo sa one, znači, a rodna voja zimuje generalno u dva nastavka. Kad je društvo dobro, kada je kako treba, znači, ona zimuje u gornjem i ona zahvata klube, zahvata dva nastavka. Znači, gornji i, kažem, sa zimljavam, ako nema jako velike količine meda, šta to znači, da nema, da je ostalo preko 20 kg meda, onda, znači, kažem, podište je apsolutno gore, treći nastavak i prostire se na polovinu drugog nastavka. Ako se desi, kažem, imamo jako mnogo meda, onda taj med stavljamo gore u treći nastavak, a plodište stavljamo da nam bude drugi, ali u principu tako, kažem, to se jako retko desi. Generalno, kada je normalna količina meda u košnici, ono koliko mi želimo, onda, kažem, društvo se prostire u, kako se zove, dva nastavka, plodište gore, nešto malo meda koliko ima nalazi se u drugom nastavku ispod, tako dalje, ali se pčele prostiru i u trećem i u drugom nastavku, tako dalje. Ja ukrštam, kako se zove, u toku zime ukrštam nastavke, dok kad je sezona nemamo vremena to da radimo, jer dolaze i radnici i pomoćnici i tako dalje, koji to u principu i ne znaju kako tako i treba, ne bi se ulazio znači, u diskusiju oko toga, možemo vidjeti da li je to bolje, da li nije bolje, to mi sad mislim nije ni bitno, meni je bilo cilj da vam ispričam večeras o zazimljavanju, iz razloga zbog toga što treba da se najviše pažnje posvetimo borbi protiv varoje, jer smatram da je varoja apsolutno najveći neprijatelj pčela, i mislim da ako možemo, svi složit ćemo se da se može izboriti sa problemom, recimo, oko hrane, znači ostaviti meda koliko možda se ostavi, dati dovoljnu količinu sirupa i šećera i to, s tim je problem završen. Zimiti pravilno košicu, mislim da se i to može naučiti i tako dalje, ali protiv varoje zaista mislim da svaki put imamo nešto novo da čujemo svakoga, svako zna nešto i tu nikada mislim da nema viška od onoga što ćemo čuti. Treba zamenjivati iskustva. Tako da, znači, suština je da ako, ono što sam mislim na početku rekao, ako treba da težimo da imamo uvek jaka društva. Ako imamo jaka društva koje ulaze u august mjesec, treba da ih sačuvamo, da nam ostanu do proleća,
A ako uđemo i sa slabim društvima, uzimamo onda nam slaba vajda, upravo će izaći sa jakim društvima, nikako ne možemo. Slaba društva ne mogu izaći, jaka, ne mogu izaći ni srednja kamoli jaka, upravo će, ne mogu čekati. Kako uđemo, tako ćemo izaći. Možemo samo još lošije da izaćemo. Evo, znači, kako je rodna voda, znači. Kako izgleda to, znači, kad su društva zazimlja. Evo, znači, kako izgleda, ovo je 2020, proleće prošle godine, znači, kad su društva, evo, koliko su ona izgrickala to, izbacila iz košnice. I još, naravno, više, bukvalno ostalo mali paršići ovoga papira. Medne kape, papirići od oksalne. Evo dve slike spojene, znači kako to izgleda. To je isto bilo 23. 24. decembra. I to je to, drage moji, drage moje koleginice, da ne vidim ko je sve prisutan, pošto ovde ja sam imao za ono glavno što sam imao da vam kažem, za i moje izlaganje za večeras je bilo to. E, kako, znači, suština je da sam ja akcenat hteo da stavim na prvenstveno, znači, na pravilno zazimljavanje i još više poentu na borbu protiv raja. A sad, ako imate pitanja, slobodno izvolite. Ima, naravno. Hvala ti, Sale, želim da ti se zahvalim što si po drugi put bio sa Aleksinačkim pčelarima. Ja imam prvo pitanje za tebe. Koja je cena ovih kesa koje kupuješ? Rekao si da je 350 puta 350. Ne, cena kesa je 360 puta 360 mm, 36 puta 36 cm, 7 dinara. A cena? 7 dinara kesa. Ta cena je već 5-6 godina i sad trenutno je. Ja treba, sad kad budem išao u Novi Sad, konkretno u Petrova Radin, treba da uzmem 2000 kesa, sam poručio, i za prijatelje iz Bosne 1200 kesa, znači čekaju me tamo. Već godinama je to. Po meni je to skupo, javit ću ti se ja i reći ću ti cenu kese, ali ja nabavljam mnogo jeftinije, javit ću ti se sigurno. Odlično, tim bolje. Ja nisam mogao da radim jeftinije. Ja nisam mogao da radim jeftinije. Javit ću ti se. Imamo dva pitanja ovde na četu. Dragana Gavrilović, naša koleginica iz Barajeva, pita da li posle tretiranja timolom ostaje miris u košnici od njega? Ne. Ne. Znači, jak miris timola postoji prvih 2-3 dana. I naravno kada otvorite do ima, ali on, da kažem, relativno vrlo brzo izlazi iz košnice i kad, naravno kada posle, ajde kažem, 10. dana ništa, apsolutno se ne osjeća u košnici. To je s ovim preparatom kojim ja radim, to je moje iskustvo. Ja ne mogu komentarisati neke druge, na primjer timol u prahu ja nisam stavljao i tako dalje, to ne bih komentarisao, ali za ove odgovorno tvrdim da nema nikakvog mirisa. Kada? Pođe 10 dana. Imamo još jedno pitanje. Vasilije Nikolić pita koja su to agresivna dejstva mravlje kiseline? Ne, ja sam samo rekao da što se tiče mravlje kiseline, ne, možda se nisam dobro izrazio, mislim da ona nažalost ima ograničavajuća dejstva po pitanju temperature. To sam hteo da kažem. I onda veliki broj košnica, suviše je veliki rizik da idem sa mravljom kiselinom oko aplikacije. Jer ako bude toplije, ako bude veća temperatura, znamo šta može da se desi. Zato ja ne koristim mravlju kiselinu. A agresivno dejstvo ne, možda sam se pogrešno izrazio, ali agresivno dejstvo ne, ne bih. Nema. Što pitanja nemamo više na četu, vidim da Zoki Krstić uključio mikrofon, pa Zoki ako nešto imaš da pitaš, izvoli. Rekao samo da pitam, jel može te kese da se zavare na varilicu ili mora baš ove? I koja je razlika, recimo, ako se kesa zavari i ova što se prikači samo? Kako mislite da se prikači? Nisam vas razumeo. Da se zavari, to se razumem. Pa ove što kupujete gotove sa ovim, kako se već zovu. Aha, da. Zip, vi ste mislili na, za ove papire, za oksalnu? Da. Zip keste, pa ne, znate šta? Ne. U kojim kesama govorimo, za sirup ili za oksalnu kiselinu? Za oksalnu. Da, to su zip keste, znate šta? To
To su zip kese i to je jako dobro što se to vrlo brzo, znate, samo povučete i zatvorite, znate. I onda možete da okrenete da, da, da taj papir dobro upije, znate. Znači, u tome je suština što taj, kako se zove, što ta mala zip kesa jako dobro radi posao, znate. To je suština. A ako nema tog, da kažem, tog načina sa zip, zipom, onda ne znam kako biste mogli, jer bi vam curio sirup, znate. Curio vam sirup, onda ne bismo dobili, da kažem, ništa. Mislim, svi, većina njih, koji god sam video, radi na ovaj način. I ne samo u Srbiji, nego i sa strane. Kako da curi kad se kesa zavari? A, da zavarite, okej. Okay. Pa znate šta, to bi vam mnogo više trajalo, znate. Tu biste izgubili jako mnogo vremena, znate. Jer to je mala kesa, vama treba, eto, kažem, 11 puta 11, nebitno, možete i veću, nije problem. Mislim da ne biste dobili ništa, znate. Mislim, razumete, dok vi to zavarite, to je ogromno gubljenje vremena. Ovo samo povučite i gotovo, znate. A ta kesta, ja ne znam, košta jako jeftina, znači, ja sam kupio... Pa dobro što se teže nalazi zbog toga, nije... Pa ja, da se... ja vam mogu, znači, znate šta, ja idem u Novi Sad, sada, to je tu negde, ima neka prodavnica, mislim, može da se nađe. Ja mogu da, pišite mi, ja ne znam sad napamet broj, ovaj, ali ja, mislim, znam gde je, pa ću uzeti kontakt, telefon i podatke, pa ću vam proslediti, ono što ja znam, kažem. Ali kese su jako jeftine, znači, te male, nemojte me drz reći, znači, 1000 komada je koštalo par stotina dinara. Stvarno nije skupo. Na kupujem prodajem ima. Moguće, evo, što kaže Goran, mislim da ima i na kupujem prodajem, nije problem da se to nađe. Ima li još neko da pita nešto u vezi večerašnjeg predavanja ili bilo šta vezano za pčelarstvo? Ako nema, ja da, vam hoću se... ja. Alo, Gorane. Dobro, uključi mikrofon, ajde. Slobodno, izvoli. Ko, ja? Da. Pa uključio sam da se čujemo, a? Izvoli, izvoli. Da pozdravim Sašu. Pozdrav, dopisivali smo se skoro, a i pratio sam i tvoje prošlo predavanje u vezi ove oksalne. I oduševilo me, mogu da ti kažem, pošto planiram da to odradim ove godine. Što se tiče rodne voja, stigle su mi tri kompletne. Mogu li ja praktično da napravim šest od njih sad ove godine u startu? Jesu se čuli, ne? Čuo sam, da. Da napraviš, pa kako da ne možeš, naravno. Može da napraviš, može i više, ali mislim, ono, možeš, naravno. Rodna voja je jako zahvalna. Ja bih rekao da je najzahvalnija za proizvodnju matica. Za kvalitetnu proizvodnju matica je dušu dala. Zašto? Recimo, jedan nastavak kada se podeli na tri dela, na dva, znači, sa dve pregrade na tri boksa, to je toliko dobro da je to, znači, radimo sa velikim ramovima, ja kažem ramni oplodnjaci, imamo tri puta tri rama, to je fantastično, znači. Ne bi, sad, samo sam napravio jednu malu digresiju, tako. Ti, naravno, rodna voja kad se dobro razvije, mislim, ona pred bagrem dođe na 13-14 ramova legla, kažem, da su ovdje malo bolji uslovi za proletni razvoj, znači, evo, recimo, prošle godine ja sam zimovao sa 128 košnica u okolini Loznice, znači, te pčele su, svih 128 košnica su bile bolje nego ove ovdje. Znači, prosečno je bilo 2,5 do 3 rama legla više tamo nego ovdje, to je jako mnogo. Bez problema, znači su se sva društva spremila za bagrem, tako dalje. Ovdje su jako veliki, ja imam problema da, znači jednostavno da spremim čele za bagremovu pašu i tako dalje. Znači, realno, mi pred bagrema imamo puno košnicu pčela i tako dalje i ti možeš onda, znači, s njima da radiš šta hoćeš. Znači, sad, samo zavisi način kako ćeš to da uradiš, da ćeš da uradiš sa maticom, sa matičnjakom i tako dalje. Ali bez ikakvih problema možeš da to razviš. Ja pretpostavljam, verovatno da će, koji svi da će da radite ovaj posle bagrema pa da se to razvije i onda da se izvati. Znači. Da, da. Može da, što se kaže, ne znam, ja nikad nisam polovio, znaš, ono, na pola društva, ali u principu ja napravim jedan prosečno roj sa nekih pet ulica pčela, tri rama legla, jedan ram meda, jedan ram sača i tako dalje. Ako ubacim maticu iz, kako se zove, ubacim moju maticu mladu, onda to sasvim korektno stiže, sizalo je za sunskret, pošto sad sunskretova paša se stalno pomera sve više i više napred, prema, da kažem, prema, sad već je polovini juna,
onda je to malo steže da stignu da pašu, ali bez problema, znači generalno stižu da lepo uđu u zimu, da se razviju i da znači izvuku 24-5, zavisi koliko namesti, koliko je ostalo satnje ostalo. Znači nikakvi problem nije. Važi, hvala ti, pa se, čućemo se mi u svakom slučaju, treba će mi možda malo... Naravno, naravno. Dobre, ono što moj prijatelj Joži pravi, odlično su te, kako se zove, kopče. Aha, jest. Da. Dobar, ja nisam znao da je to tvoje, ali eto, sam poslije. Da. Odlično. Odlično. Važi. Pozdrav svima. Dobro veče, da pozdravim sve iz Niša, predavača i ostale prisutne. Samo bih malo da pojasnim o kome mešavine glicerinskog ulja, oksalne kiseline i vode. U mešavini, da li nije bitno šta prvo, drugo stavljamo, da li sve pomešamo pa zagrevamo ili ima neki redosled? Ima redosled. Nije bitno da li ćete staviti vodu prvo ili glicerinsko ulje, ali je važno da stavite zadnje oksalnu kiselinu. Jer kod temperature od 70 dostignute, tada stavljamo oksalnu? Ne. Stavite dok je to sve hladno. Znači, stavite recimo, evo prvo ovako, stavite glicerinsko ulje, pa vodu i onda oksalnu kiselinu. I krenete da zagrevate. Do 70 stepeni. Kad dođe 70 stepeni, održavate tu temperaturu toliko dok god se rastvor ne izbistri. Kad se izbistri, gotovo je. Onda prekidamo i možemo odmah da krenemo sa špricom u kesice. Tako je, to je poželjno, jer kažem, što god se više hladi, sve će vam, vama nije problem da to uzmete u špric, nego će vam biti problem kad budete stavljali, kad budete hteli da to otvorite, taj papir. Jer se to slepi, razumete? Kiselina kristališe i onda jednostavno ne možete papire lepo da otvorite, razumete? Znači, papiri vam se kidaju i tako dalje, znači, poželjno je dok je toplo da stavite i jako brzo onda ide. A do koje niže, do koje temperature može da opadne, mislim, rastvor da bi bilo efikasno? Jasno, on opadne, znači... Do 70, do koji opseg može da bude niži pa da efikasno to ide? Ne, nemate vi problem. Što se tiče efikasnosti, tu nemate problem, razumete? Znači, recimo, dok mi to uradimo, temperatura pala do 50 stepeni. Razumete? E pa to, na to mislim. Na to ona mislim. Padne do 50 stepeni, ali to vama nije bitno, to je bitno da je toplo, znate? Dobro, ja nemam neki veliki, veći broj košnica. Ko nema do 100 košnica, vi to uradite za, uradite za 45 minuta. Znači, to je jako brzo. E, samo ovaj odnos, pošto je levo bilo, brojke su bile desno, a na ekranu mi je bilo levo, glicerinsko ulje, voda i oksalna, ova količina u sastavu, 12 grama oksalne kiseline. 12 grama oksalne kiseline, 10 mililitara vode, desilovane vode i 13 mililitara glicerinskog ulja. E tako, dobro, to je jasno sada. E, hvala vam lepo i pozdrav još jednom. Hvala Vojkane. Ima li još neko? Ako nema, Sale, hvala tebi još jednom. Hvala vama. Pozdrav svim prisutnima. Sledećeg petka pomeramo predavanje za 18.30. Naš predavač biće profesor Sulejman Alijagić iz Bosne i pozivam vas da se ponovo okupimo i družimo i vidimo se. Svako dobro, prijatno. Sve najbolje još jednom i pozdrav. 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 Gotovo.